Mori, zlato. Zlata mora potrafiti. Da mi je ovo? Šta be hoćete od mene? Šatano novine. A brate, se tu načela Kalaburija, ti si kao laki kaže Nilić. Kolaborija? Pa Kalaburija. Pa ja imam. Če dođe, če puštamo, ali ne smemo sad. Moše rodu, kalamori zlato. Sevdo. Zlataš, ne. Sevdo, čuj. Moše rodu, kalamori, sevdo. Parlantama. Mangela. Guriti hoće da mora romavići. Sosi! A sose? Ajde, čerijak zvrčka. Moja glava boli, hajke! Hajke, ustaj! Ali ne mogu. Čirikli. Prosto više bre majmi tiri. Da li o rokenja mlade? Kurato, šećer te kurane. Ovo je za YouTube čuti. A to će redovati. Kad će vam ko internet svako te dikel.